Bok ljudi, bok narode, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulatora na mapi Old Times. Danas igramo ljudi sa drndalom, znači idemo ljudi, danas čista poljoprivreda, čisti farming, znači, evo ne znam, oh my god, išuto sam ovaj mikrofon. Obećao sam da ću snimati čisti farming simulator, tako da evo ja i drndalo, idemo se baci na posao. Ljudi, znam da nisam ovo tu spremio, ostavio sam ovakak je, pobacu sve. Ljudi, zapratite drndala na YouTube-u, subscribe-ajte, pretplatite mu se na kanal, fali mu do 1000 subscribe. Subscribera mu fali oko 80 subscribera, ljudi. Ajde vi to možete za 5 minuta, pa kontaš ne kontaš. Ljudi, 1000 subscribera kad dođe, dijelimo dvije igrice. Danas, ako danas dođe do 1000 subscribera, ljudi, danas ide stream na mom kanalu. Tako da ljudi, fali još 80 subscribera, ajmo požurite. Imate linkove dolje u deskripciji ovoga videa, 3 linka piše. Prijave za giveaway, e tamo odete, prijavite, znači zapratite drdala na YouTube-u, zapratite mene na YouTube-u i zapratite mene na Instagramu, progi donja crtica Dario Keller. Znači samo to morate napraviti, ne morate zapratiti ni trovo ni ništa, samo mene na YouTube, drndala na YouTube i moj Instagram. Te tri stvari morate napraviti za giveaway. Evo ljudi, neću nešto puno duljiti. Ljudi, uživajte u epizodi čistog farming simulatora. O ljudi, dobrodošli na Old Times Farming, pogledajte ovo. Još čujem neki traktor. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Otkud ti tu? Dobar. Evo ja kosu išao kup, pa ja tu radim nešto. Da. Alo. Ovamo i onamo, znaš, pa je, kako pa to nisam. Ide. Pa čekaj, ti si isto tu na Old Times. Pa jesam, da. Pa kak to? Pa dobio neku ovu pozivnicu. Pozivnicu? A? Pa do, pa hoćeš mi pomoć? Pa čekaj, to moj pa traktor. Pa hoćeš da sam kupio kosu, vidi. Pa da, moj traktor. Pa to pa tebi, je, pa... Jel ti, nije ti valjda Ugi dao ključeve? Ko? Ugi. A pa otkud Ugi u ključeve, znaš da Ugi sve preko Schwarzeneggera pali direktno. A joo, pa ključeva. Zato mi ni ne valja brava ni ništa. Pa a ništa, ne? Normalno, on direkt na alnas jer ga samo čukne i evo ga. Pa šta kažeš na moju farmu, kak izgleda? Pa ja ne znam, baš je ono, cool. Cool je, all times, all times. Old je mapa. Da. Hoćeš mi pomoć, treba nešto porati. Dobro, da treba šta špricat, porat, samo reci. Treba baci gnojivo, porati. Treba ovaj... Samo ja čekaj, uzet ću... Mogu bi ja baci gnojivo, a ti plug zakačit. Šta kažeš? Pa slušaj, hoću plug odmah, može da. Pa šta, pa ja to brzo, ja za minut bacim, ja sam, žurio sam. Pa žurio si? Znaš, on njivu tamo, pored Mitre. A pored Mitre? Da. A dobro, morat ćeš me malo bolje upoznat s tim Mitrima i tima, naš, to su neki novi likovi tu sada. Pa to su ti, to su ti original. Sad ću ja zakačiti. Pa dobro, slušaj, svako selo ima svoje heroja, to ti je ono. Pa to ti kažem. Zašto fertilizer tu na podu? Joj, Ugi, šta uradi? Ugi razbacu fertilizer na pod tu sve. A Ugi? Ne znam, mogu pokupiti ovak, ne mogu nikako. Jel mi imamo uopće fertilizera sad? Ugi na aparatima, nema šta. Evo ga, ima tu fertilizera, dobre. Ljudi, jeste vidjeli ovo? Inače, ljudi, evo igramo običan farming simulator, čisti skroz, ako želite ljudi giveaway danas, ljudi još, koliko drndalo, 82 subscribera, jel tak nešto? Tako nešto. A uglavnom oko 80 i nešto subscribera fali drndalu da ima 1000 i onda danas ide giveaway i najvjerovatnije stream. Ali ljudi morate, ako ne bude danas stream, sutra će, dok ne dođe do 1000 subscribera, znači mora doći do 1000 subscribera. Da odradimo giveaway. Mislim, mora nešto biti, jel tak drnelo? A tako nešto, da. Tako nešto. A mora se nešto odvijat, ne? Pa mora, odvijat, a zavijat? Kužiš, ne? Kužim, da. Idem ja pobacat gnojivo na ovu njivu. Ajde, evo, ja idem urat već, vide. Pa može. Hoćemo za danas odradit samo ovu desnu njivu. To jest, pa može, ovu, da. Ovu veću, pa ona manja je. Za zub, ono ne moramo za epizod. Manja, ma ono prava se izore jednom. Pa to ti kažem, baka prava se izore. O. Gledaj sad ovo. Prava se na aparatu. A, jesi vidio, profesionalno. To sam učio sam, kad sam prošao. Pa di si učio to? To me učio Miroslav Ilić. Miroslav Ilić? Pa da, kad je bio pjevo tu na farmi. Ne znaš ti da je pjevo? Ne znam, pa kad ste njega dovezli? Pa on došao, on nam dao farmu ovu. To je njegova farma. Šalim se, nije ništa od toga. Šta će njegova biti, ne znam ništa farmu.
Pa to ti kažem. E, nego, kak bi mi mogli zaraditi vamo novce? Kak bi mogli malo više novaca dobiti? Ha, slušaj, treba raditi, znaš kako to ide. E, ja mogu bi upali gnojivo. Aha, izgleda, vidim ja da nešto to... Slučajno baš sam, ne ide. Al tabo. E, evo, sad kad dođeš do kraja, Steam, odi skroz na onu kraj da mogu u krug gore. Aha, može, ajde. Može. Kak bi mi evo, mogli... Evo, ja sam skrenuo. Možeš, skrenio si. Skrenio, da. Mogli bi mi kupiti, mogli bi kupiti, čumene gnojivo, mogli bi kupiti neke životinje. Pa ne znam. Neke životinje, a ne znam, kokice, čim bi se mogli neke, praviti. Bavi. Tu ne možemo raditi kobasice, kontaš, nije ko u ranču. Jel možemo raditi kobasice, ali ima sistem neki. Ne znam baš da možemo. Ne možemo, a. Ljudi, šta vi mislite, koja je najbolja zarada vama u farming simulatoru, osim naravno ovo sa usjevima na njivama. Koja je po vama najbolja zarada? Ja ne znam, možda bi mogli... Možda bi... Silaža. Silaža, da, a znaš šta bi mogli možda... Jo, ovo kamen! A nije kamen. Znaš šta bi mogli se baviti? Mogli bi se baviti sa ovcama. Kontaš? Mogli bi, da. Ali nemaš i ovce i novce. Možeš samo ovce i pare. Šalim se. A ne, ali dobre, tu ćemo sad ovo porati, potanjirati. Da. Pa ne znam, vidit ćemo, hoćemo posijati još. Pa mogli bi baciti možda nešto, vidit ćemo. Mogli bi možda baciti. Ovisi kako na vrijeme. A dobro, ako ne, mi ćemo ovak izvan epizode posijati, da ne moraju oni svi sve gledat. Kontaš? Da. Pa tak da. Vidiš kako fino ore, vidi. Pa vidim ja, saš vi kad ja samo dođem. Samo se čuje taka taka. Tika taka, ono, to je taktika iz Barcelone. Da. Mateove Barcelone. Mateove Barcelone, da. Mateo tika taka čita u noć pije. Sigurno popio jednu više. O, najvjerovatno. Nije nikad zaspo. Niš, idem ja ovo vaciti, zadnji red, pa idem i ja po plug, pa ću doći za to. E pa, jel možeš, slušaj. Ajde onda. Malo su mi ovi plugovi naš, ovo pa, malo pomalehni. Da. E, a jel ti ide dobro plug? Zadnji put ga je Ugi vozio. Neš mi je sumljivo. Pa ne znam, ovo ide dobro, vjerovatno sam uzeo dobrog, sad što vidi tog drugog šta će biti. A ne znam, pa vidit ćemo sad. Treba to, pa dobro, a dobro ima tu za odraditi posao. Posao, ma kuća, kuća, posao, razumiješ? Da. To ti naš moto. Vidiš, sad si smota. Gle, vidiš kako to je fino, ore, gle. Pa vidim. Pa nema. Pa ne. Nema, nema meni, labavo. Nema meni Dragane, znaš onu pjesmu. Nema, kako ne. Idem ja onda ostaviti ovo gnojivo. Gnojivo, idemo ovo sve ostaviti. Pa zakačimo onaj plug. Ajo ljudi, pogledajte ovo kako vozi ovaj IMT. Šta kažete? Šta kažete ljudi? E, reci. Juče mi u hotel došao lik, ima old kapu. Stvarno old kapa? Da, old kapa. Jo, aj zamisli da piše old, zamisli da je pisalo old times. E, on ima oldovu, ovo za plugove ove, old. A old, old? E. Čovječe, ne mogu vjerovat. Old kapa. Da, da. Pa treba to. A imam ja tu, pa to tvoj je old plug, jel? Old Sava. Da, da. Ja mislim, pa jedan. E sad, di je nama plug? Tu u čošku? Ha, tu negdje u čošku, tamo kod tanjirača di su. Kod tanjirača, onda znam. Da, e, toliko dugo nisam bio tu u farmingu, da ono, poželio sam se, razumiješ? Pa nema, samo red, rad, disciplina. Pa to ti kažem. Red, rad i nerad. Da, tako. Red, rad i nenad. Nenad, da. Da. Ti znaš da sam ovaj, znaš da imam tri brata. Znam. E, a ovaj... Poslije mene se zove Nenad. Juče mi je lik donosa krka žlahtine, 10 litara. Žlahtine ove... Da, da. Iz Vrbnika, ili je? Da, da. Ili je iz Vrbnika? Je. A to je tam gdje sam ja radio onda. Kontaš? Pa dobro je to. Pa nema, sve je to povezano, uvezano. Sve je to uvezano. Idem ja iza tebe sad, sad što vidi. E, može, može. Stiže progi sa... Hoću ja moću ovo vuču. Ma hoćeš, može, taj plug ide i iz isto. To je malehni plug, znaš. Pa znam ja. Oj, pa to... Pa bez ikakvih problema idemo. Pa ne, pa naravno kad ovo IMT, kontaš. A. IMT na aparatima. Ljudi, pogledajte kako oremo. Ovo samo profesionalci znaju, možeš misliti. Profesionalizam.
na nivou profesionalizirano na nivou. Idemo mi par redova okrenuti, pa se javimo u toku. E, drdalo, jel ide to? Evo vidi, izgorit će nam traktor. Izgorit će nam traktor, skroz nasroz. Pa koliko još ti povučeš i ja i to je to, a? Ma da, easy. Easy peasy. Easy peasy, lemon squeezy. Pa to ti kažem. A šta onda ćemo to predrljat? To je potanjurat? Dobro. Pa možda bi mogli i posijat, ne znam, a? Pa možemo puknut, šta ne. Ajde, vidimo. Pa ti sa sijačicama onima preletimo. Pa može, ajde. Može. A što ćeš ti sa kosilicom? Jesi mislio nešto kositi oko njiva i tako? Pa možda ću, pa neću oko njive, ali ću kasnije, možda ćemo tamo. Jesi vidio farmu ovaca što imamo? Mislim, treba kupiti ovce samo. Znam, da. Baš je do nas, eno desno, eno je desno. Brutalno izgleda, to, da. To sam razmišljao. Evo ljudi, pišite u komentar da kupimo, ne ovako, evo 1000 lajkova i kupit ćemo ovce. To jest, jest da imamo 2522 eura, ali imat ćemo više sad kad budemo... Pa namaknut ćemo, ima još i nešto za prodat ove soje. Da, imamo silosu, ja mislim da. Mi smo u silosu. A imamo soje malo, da. Nešće se naći. Mogli bi one šklopocije... Jesi vidio one šklopocije? Da. Da? Pa to u željezo. Pa da, to sam mislio. Ako ćeš dođi sad, sad kad dođeš na farmu... Da vidiš te šklopocije, da ih provozaš malo, ba ono jednu kod drveta što je. Mislim, aha, koju hoćeš. A dobre su, a mislim njih isto možemo koristiti. Oni su, a možemo. Mogli bi recimo, kad budemo vodu nosili ovcama. Pa odraš. Tako za malo oko farme, naš straj mene to u njivu, to je staro opet. Raspašće se, skupljat ćemo željezo po njivi. I pa šta ćeš, ko će sabrat? Pa to ti kažem. Ispadne komad željeza, dođeš s kombajnom pa pokupiš, stučeš kombaj, sve. Znači... Ko, ko će prvi? Ajde, izvolite. Aj, može. Na redu hvala, ste. Hvala gospodine. Red je vaš. E, nemamo mini vaš za pranje. Tak da... Pa slušaj. Tak da sranje. A morat ćemo nabaviti nešto. Nabavit ćemo, možda ima neki stari. Ma, ne sekiraj se, nabavit ću ga, ja znam ja kakav ima dobar. Ni nešto onako crijevo samo i to, ali... Hoću da ja zakačim ovo odmah. Možeš slobodno, da. Mogu bi zakačiti ovaj tanjiraču. Što je ono drugo? Pogledaj ovo. Vidi kako se vrti fino. Šta kažeš, je li dobra? Ma, profesionaliza. Ajde da te sačekam. Da te sačekam. Ali dobre su ove šklopocije. Ljude, šta vi kažete o farmi ovoj našoj? Ili ima potencijena... šta? Kako je to rekao? Ja mislim da... Ja dajem ocjenu. Ljudi, pišite u komentar ocjenu ove mape od 1 do 10. Razumijete? Znači od 1 do 10, eto ja, šta je drdalo, koliko ti daješ ovoj mapi? Mislim, ima za još odradit. Ja mislim da ovo ima, da može biti neka desetka. Slušaj, ako nije, dignut ćemo je na desetku. Ma ni nije nešto. Ma ni nisu baš. Ni nisu baš. A ne, dobro, treba odraditi posao, idemo to sad potanjirati. Onda ćemo posijati kasnije, najvjerojatnije, kanulu ili soybean. Mogli bi to nešto, šta ti kažeš? Pa soju možemo, soju, da. Soju, nešto. Nešto, skontat ćemo. Ali ima trave, ove, vidi koliko trave. Tu bi valjalo izbetonirati ove puteve. Ja sam rekao, bit će glasanje za gradonačelnika. Pa ću ja glasat za tebe. Opet. O, ja promašio. Ja. Pa da, pa ako ćeš ti ovaj, da glasamo pa za tebe. Jedno... Moram potpise skupiti. Potpise? Pa ne brini, rješimo to nešto preko štele. Aha, ma boži. A pogledaj što ide ova, šta kažeš, kako ide ova tanjirača. Jo, da uslikam jednu sliku. Nasmiješi se. Da ide. Evo vidi ovo. Znaš koja slika? Ajoj, malo sam promašio to, dobro. Topčina, promašio sam 20 redov. Ljudi, jel uživate ovako u ovom običnom farmingu? Ovo mi je najobičniji farming bez ikakih gluposti, ono, kak bi rekao. Baš ono čista... Šlepanja, izvlačenja. Šlepanja, izvlačenja i to. A dobro, je, zanimljivo je ono, iskreno da ti kažem. Ali zanimljivo je i ovo, običan farming. Šta? Obično igramo. Ajde, ja ću s ove strane, ti hoći te. A, može, može. Da se ne gužvam. Da ne bude gužvara. Da ne budemo zgužvani. Da ne bude gužvara na nivou. Nismo znali. Nismo znali kad smo pošli, ali žurili smo kad nismo došli, kontaš? Šta sad rekao, niko ne zna. Ljudi, stisnite like ako želite još ovakvih epizoda. Znači, ako želite još ovakvih poljoprivrednih epizoda.
A moramo se vratiti u ranč simulator. Šta ćemo sad sljedeće u ranču? Šta bi mogli u ranču? O, pa moramo prodavati kobasice, nismo i završili skroz kobasice. Moramo prodati kobasice ljudi u ranču. Ljudi su htjeli danas ranč simulator. A nema veze, malo farminga. Sutra ćemo ranč. Slušaj. Sutra, preksutra. Ima vremena. Mi imamo svagdje posla, znaš. Moram ja još na granici imam, razumiješ? O. Imam još tamo posla. A vidiš kako se... Treba Zorana uporaviti ići. Dao Zorana. Jesi skontao da su drugčije teksture? On je zamijenio. Naravno. Viš kad drljaš... Kad tanjiraš, onda ovaj ima nešto kamenja, ono, pošto nije samo zemlja. Korov je ovo, izlazi van. Korov je, pa to ti kažem. Bila je šuma tu, šuma s Triboro. Ljudi, idemo mi ovo potanjirati, tako da možemo i posijati. Pa se vidimo u tren oka. Vama u tren oka, nama jedno 10 minuta najverovatnije. Ali dobro, nema veze. Evo da vidite malo prvo iznutra kako izgleda. Kako ja orem to sa IMT-om, bolje nego drnalo sa... A? Rakovicom. Ko je to rekao? Šalim se, pa ne, dobre. Šta? A koliko ćeš me platiti za ovaj posao? Što radim ja na svojoj njivi? Ha, znači tako. Pa kako ćemo drugčije? Eli, radim kod kuće i još me plati. Pa to ti kažem. I pijem kafu vruću. Niš ljudi, idemo se mi baci na posao. Pa da možemo ovo i posijati, razumijete? Vidimo se za tren oka. Odradili smo mi posao, a drndalo. Ma hej, pa nema labavo. Nema labavo, samo... Kak? Kontaš. Čupavo. Čupavo, da. Ček, onda ćemo posijat soju sad. Pa najvjerovatnije. Ima od soje novac, ja mislim da će biti nešto. A bit će nešto, parite. Mislim da će biti. Evo zakačimo te sijačice. Ej, ja mislim da sam ja na kriju, pa... Počnemo tu parkira, šta? A može, da. Tamo se gužva. Gužva se međusobno. Da jaš pored tebe ovako. Fino. Vidite. Vidite. Opa, odmah paletu baba podbacila. Baba, evo i meni ću onda. Aaaa. Evo, iz oka. Viš što je brza, a? Ni ne vidi se da je stavila paletu. A di su nama sjačice sad? Čovječe, ja igram na ovoj mapi, ne znam di su mi stvari. Koja sam ja šklopoci, a? Tu su negdje, lijevo, desno. Evo i. A našao si, to je to. Da, da. Daj meni manju. A joj, a ček. A dobro, može i ta soju. Ma može, pa to... A ja mislim da je ova lakša. Vozi. Da, ova je lakša, uzet će ovu. Hoće biti dosta 68% da ne punim. A bit će. A imam ja 70. A dobro, lako ćemo napuniti taj. Ma da, ma ja mislim da će biti dosta. Soja bina. Trebalo bi. Trebalo bi biti nešta od tog posla za danas. Vidim se na retrovizoru. Kako zanimljivo na ovom IMT-u, valja retrovizor. Samo što je nekako previše bljed. A? Nekako je bljed. Što ja znam? Da. Eno, vidim te na retrovizoru. Ajmo počet. Soja na aparatima. Pogledaj ovo. Idem ja s druge strane. I su 1.4 na sad. Aha, evo ga, ide brže. Ne ide. Ne moguće. Ja moram više zamijeniti traktor. To je sada. Ne mogu vuć ovo, nemam 4 na sad. Idem uzeti neku... Treba si ovo uzeti. Misliš? Pa ne znam. Možemo zamijeniti? A ne, ajde ima po drugi traktor. Koga šljivim? A koji traktor uzmem? Jo ljudi, koji traktor da uzmem? A šta kažeš, Vladimirec drdalo, a? Pa ne znam koji ti je bolji. Pa uzet ću, pa mislim koji je bolji. Ni nemamo drugi. Što je najjači. Zato Rajku moraš voziti, s Rajkom nemaš problema nikakve. Mogli bi okupiti jednom balkanske farmere i svi da tu radimo na njivi. Ha, na farmi. Ja mislim da bi bilo što vrijeme. Znaš šta bi mogli jedan dan? To bi mogli u streamu danas ili sutra. Kad dođeš na 1000 subscribera. Kad bude giveaway. Raditi silažu na koloniji. Mhm. Ljudi, šta kažete, hoćete silažu da radimo na mapi kolonija, tamo nam je spremno, imamo i onu šumu za posjeć, mogli bi opet ja ti kubik u šumu, šta kažeš? Pa mogli bi lagano, da. Sad mogu gledat prema šumi, kontaš? Da ja mogu ovaj lagano opet turirat ono 5-8. Da, ali znaš šta bi mogli sad, sad bi mogli baš natrpat onak tri prikolice pune, skroz. Može. Baš ono bacit se na posao. Zaradit neku pinkicu. Pa da.
Nisu pare u pitanju, nekad su i novci, razumiješ? Ako je? Nisu pare novci, šalim se. Ajde ima, može ovaj, Vladimirez mi ovo treba. Hoće otaš klopoci. Ma ovaj ide bez problema. Evo, des nasad, to je to. Oni ne može vas jačica brže. Koliko ti ideš? 15. Ovi. Ko letim? Ko ti letiš? Ko pčelica da. Maja ona. A vidi, vidi, ljudi, pogledajte ovaj Vladimirec kako radi. Znači, profesionalno. Ali predobar je. Dobro, ništa, posijemo ovo i to će biti to za poslovo danas. Ovo je običan farming simulator, što da vam kažem, nema ništa toliko. Mislim, nekom ima zanimljivo, nekom nema, ali opet. Kontaš? Neko će reći kad će izlačenje, opet u komentar, tak da. Neko će reći kad će video sa bakom prase. Na granici, a baka prase nema ga nikad. Još dva reda i gotovo. Pa ide to. Ha, gotovo, da. Čekaj, ja ću malo vrata otvori da. Znaš da ja tu vrata ovak? Malo sam prdnio u traktoru. Pa da. Aha. Ali to sam prdnio prošli put još pa je ostalo. Ha, uvuklo se u sit. Pa uvuklo se, da. To ti kažem. Da vidi ovo. A kako iznutra. Znaš da sam čistio ovo? Ug je bio za sve. Kontaš? Prljio je. A Ugi? Ugi, ne znam šta mu je. Čovječe, e, ali neš mi uvuče lijevo desno, jel ti vidiš to? A vidim da te nešto baca. Nešto ne valja. Hoću ja na farmu lagano, šta kažeš? E, pa možeš, ja ću to. Hoću ja uhvatit ovo, ma neću. Možno. Ostaće malo. Vratit ću se ja taj red. Ma malo je tu ostalo, nije puno. Kontaš? Ma nemaš sekiracije uopće. Ma nemaš, ma nije nešto. Ma nisu baš. Čekaj, onda skupljamo novac za ovce, očevo? Nismo nikad ovce. A da. Mislim, jesmo, imamo na onoj dvali. Ali trebali bi skupiti za ovce, baš bi htio raditi ovce na ovoj mapi. Mislim, ne ja da radim, nego kontaš. Može. Kontaš šta sam htio reći. Biće ovaca. Biće i novaca onda. Bejce. Biće ovaca i novaca. Ovaca i novaca. I para. To izgleda kao da se krov može otvoriti. Ali nije. Jo, evo, njivica je posijana. Njivica posijana, ima još jedna njiva. Imamo samo te dve njive. Joj, ne! Joj, skoro sam upao u kanal. Eno ga u kanalu. Skoro. Zamalo. U šanak. Niš idemo parkirat to. A, šta sam htio reći? Pa to će biti to za danas od ove epizode. Mislim, ovo je običan farming, nema tu nedjelja i danas pa onda opušteno, razumijete. Šta sam htio reći? Ajde, tu ću parkirat, sam da završimo, hoćemo kontaš. Može, može. Eto ljudi, to će biti to, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, pretplatite se na kanal i mi se vidimo sutra u novoj epizodi, vjerovatno Run Simulator ili Granica Simulator, pišite dolje u komentar šta želite. Naravno tu moramo kupiti još strojeva, kupit ćemo ovce, tu vidite, tu nam je farma za ovce, to ćemo isto srediti, tako da ljudi, hvala vam što ste pogledali ovaj video, vidimo se sutra u novoj epizodi, uživajte mi, nemojte zaboraviti da ste najjača ekipa, ljudi moji, pozdrav!